Ajde prvi, ukreći neko čak na ruku. Gdje je taj šraf kaže po vama, a? Ajde, usmeri me da uđem tamo sve. Evo pomere sam ti zim. Ajde. Baci mi prstom, da vidiš da ja ne vidim. Baci? Jesam? Jesi. I skirat koji vrti samo rukom ovo dok ga ne zašafiš. Ajde vidi kome ti samo, znaš, predržavaj tu da mi ne ispadne ovo, jer drugi nema, ali shvatim za to. Da ne ispadne ovo. Sam šrafio, a? Jesi. Ček samo ti mu vraćao, sad što ide gore. Jao jebem ti visoki ljudi u kanalu. Kako ovo bolno sam da vidim. A pred sve je povod svojim celo iz menjača. Hvala kreća. Ali brzini? Baci mi. Burni ga u prvu ili nekako, tvoj vratu liku. A nemoj da otvaraš ja to. A ne može svi. Koju? U prvu ili liku. Yes? Tu je, vidi ga. Ne mogu da vidim tež. Nemaš? Pusti ovo, ja ovo držim da ne mogu spadne. Ili sam mi teži. Ma dobro ti ne ruke, nego se uvija to govno po njemu. Vrati ga malo nas, mora ga vratiš. Samo pazi, znaš, vidiš da mi zađe mus, da mi stane mus. Pusti meni, ja ću lakše da izguram. Samo pazi da mi spane. Ajde izvuci to. Izvuci. Vići ga dalje, a? Ura ga guma, zato ne da vidim še. Ajde ovo je ovdje. Ali brate, ona nije upala ovo. Vidi. Vidi. Ona je pukla izgledati. Ako je puklo, onda do kurca. Mora da iskinem. Koliko može jedan? Ja, to je maksimum. Podvrni rukom, brate, šta reći? Moraš da. Jel gledaj, vidiš što tu kaže? Nije ti samo ne zatežiš. Drži ovo. Idemo. Šta je ovo? 17, 19? 19 ili 21. Daj tvrdu točku. Evo ga. Veći. Ovo ti 17. Dosta više. Pa da vide ljudi koji ne znaju da nauče, znaš. Bravo. Mi koji ne znamo da naučimo, ne? Dakle, ona je ispala, a? Uradi jednu korisnu stvar. Koju? Vuci mi cigare da zapalim. Gde su ti cigare?
Jel nemoguće da ima toliko luka, mora da kuklanja. Gde paš baš šeta, brate. Ali normalno ga upalio, brate, sve normalno bilo. Normalno. Stavi ih negde, stavi ih tamo, nemoj to tu će upadne. Kad dođe gaja, sad će to da odleti, dakle. Ti šutira to sve. Evo ti. Stavi ih to negde. Ovdje. Gdje je tu krpica, to nema? Ima ovdje, ali ovo je mokro sve šugalo. Čisti je, nego moja ruka sigurno. To ne znam probao. Medo, Uđeš unutra i vidjet ćeš tamo levo gdje stoji stega, pre stege levo ima neki čekić, donećete neki čekić 2-3 kila. Ajde. Eto, to su neke zanimljivosti vezane za mundijal, ali naravno najveća pažnja se okreće. Pored stege, čekić 2-3 kila. Pored stege, čekić. Ovo je sigurno unetra. Rusije, jer je pak futbala juče na Crvenom trgu posjetio i predsjednik Rusije Vladimir Putin. To je bio i prvi čovjek FIFA Gianni Infantino. Oni su demonstrirali fudbalsko umeće na Veštačkoj travi na Crvenom trgu u Moskvi zajedno sa djecom, bivšim ruskim i španskim reprezentativcima. Tamo bio i Iker Casillas, Čekić 2-3 kila, ovi mi ne liče da je 2-3 kila, ali... Kole! Evo, ovo je neki kratak, ovo šprenglovan. Taj mali, taj. Pa ja ga gledam pola sata, ali jebem li ga, nešto mi je... Upa! Nećeš odoziti samo polako da čuka. Medo, daj neku, tamo ima tu neka letva daska. Letva daska. Iza toga. Iza panja ovog imaš. Tu. To je veliko, to malo. Kratka, napravi nekako ima. Ova! To. Evo. Medo, Smotaj kontra. namotaj desno. Dobro. Tijeko čukaš gore, od ozgo će izbješ, nećeš sa šafom. Više izbiješ iz jeločice. Ali nije mi tu nešto jasno. Što? Ja sam trebao u guru, čekaj. Dingo. Još gore ne vidio da vidiš. To. Medo. Pusti. Ajde. Kure. Tu. Ja. Možeš paziš kume kad skinemo skroz, ona ispada, ima jedna čaura sa lagerima da ne pade u lager. Pusti me. Ajde, buci. Evo ti časova. Vidiš gdje je taj? Tu. Pusti ovo. Ne znam da ćeš moći tako, da ću hvatiti. Probaj polako samo. Ajde sad. Neće, a? Ne. Mora. Pusti. Ajde. Čekaj, malo dođem to. Čekaj, to ću da... Probaj pa kreneš po ovo sve. Da nabiješ tamo i da kreneš. Neće, brate. Mora izbaciti brzine. Čekaj, spusti, spusti. Mora izbaciti brzine da bi... Vrnu ovaj gore. Ovaj šaf ste bacili, vi idemo neću. Ko su baci? Ovo je onaj šaf, radite ga. On jednek otišao.
Šutno. Slučajno. Ajde, ovo je ovo. Dobro, pusti. Nema drugi. U cijelo radionici nema više njegovog. Što mi svi uzeli, nikomu ne vraća. I rekao mi da pazim ove. Kure, nabij ga. Gura me ne zove. Sjedi. Ovo moram lako čekaj. Idi. Nema veze. Sve su tu 6 Nema šta da komada. gledaš, to se baca, to stavi drugi gotovo. Makonov. Da, nego ostalo dole. Gdje? U gomši to je ispod. A ti ovako malo izbaciš tu. Može god. Ovavi šelnu i onda će ti izađe sve. Aj sad. Vidiš da je? Još jedno treba da ima. Pazi prsti. Pa otvori to si njih. Dobro, neka, pusti. Pocepat će gumu ispod nas. Dobro, nema više, to je to. Kada sad skineš šelnu i onda će ispadne sve. Evo ti to pomoći.